Pitanje uopšte parkinga u gradu, kakva je tu situacija? Također možemo verovatno konstatovati da je sve više vozila na ulicama grada. Tako je, već preko 16.000 registrovanih motornih vozila u Pirotu postoji. Svakako, broj parking mesta je toliki koliki jeste, postoje razna i zakonska i prostorna i mnoga druga ograničenja. I mi smo u tom pogledu probali da nekim restriktivnim merama pokušamo da raspoložili broj parking mesta, učinimo dostupnim većem broju korisnika. Tu pre svega mislim na uvođenje ekstra zone parkiranja, koja je vremenski ograničena u najstrožem centru grada i gde je dozvoljeno maksimalno 1 sat parkiranja, tako da jedno parking mesto mogu veći broj korisnika u toku dana da iskoristi. Svakako, parking mesta nedostaju i to je jedan problem koji će u budućnosti sigurno biti još veći, ne samo u Pirotu, nego u čitavoj Srbiji, s obzirom da, kao što ste rekli, broj motornih vozila stalno raste, a prostor je taj koji imamo ograničen i treba ga iskoristiti na najbolji mogući način. I isto konkretno pitanje, nedavno je bilo primedbi od strane radnika dole industrijske zone da u tom delu nema dovoljno parking mesta. Da li se ono nekako može regulisati? Pa to je sada diskutabilno da li u tom delu nema dovoljno parking mesta, s obzirom da kompanija Tigar ima odgovarajući parking prostor koji se trenutno ne koristi u nekom svom punom kapacitetu iz nekih razloga koji su poznati radnicima Tigra. Dakle, ja u to ne bi ulazio. Ono što ja mogu da kažem je da je Zakon o bezbednosti saobraćaja u pogledu parkiranja veoma jasan. Dakle, zabranjeno je parkiranje na trotoarima, u skladu, kao što sam rekao, u skladu sa zakonom. I tu apsolutno postoje svi preduslovi da u slučaju kada je vozilo parkirano na trotoaru, reaguje saobraćajna policija izricanjem odgovarajuće mere u skladu sa zakonom. Takođe, u skladu sa propisima koji uređuju komunalnu delatnost, zabranjeno je parkiranje na javnim zelenim površinama i u tom slučaju nadležna komunalna inspekcija može da izrekne odgovarajuće mere.